Ajde, nastavi Dejane, hodaj pravo. Ne okreći se me, hodaj ti ko raširen, gledaj ga. Evo ga Dejan, gledaj ovo levo. Šta je to, ko vas gura to, drugari? Svetozar. Milane, koliko si, kako, Dejane, kako zoveš ono? Lepika? Koliko lepika, a? Kaži, priznaj. Nemoj da padneš dole. Nemoj da padneš, koliko si lepika popila danas, devojčice? 10.338. Ajde ovamo na ugao. Ja mislim da sam oborila rekord. Ajde samo da vidimo da ćeš da prođeš ovaj. Ćao, ajde čekamo te ovamo. Ajde, budi diva kao Jelena Krlša, tako je Pinky. Majke mi ući ćeš u parovi, evo. Jako napravim zemancije za tebe, ulaziš u parovi. Vido, pazi, nemoj, molim te. Nešto tamo. Evo, ajde, cepaj. Evo ga, kraj. Dejane, ubacujem ga u parovi. Samo baci, evo ti. Što niste pratite vratili, ološi jedno.